Evo žena ima Instagram. Instagram. I ona se javlja meni preko Instagrama. A što se ne javljaš ovako meni uživo na autobus? Instagram, imate vi Instagram? Instagram. A ti imaš Instagram? Instagram. A vi ženo imate Instagram? A što se ne javljaš meni ovako uživo nego preko Instagrama? Što tako? A zašto imaš prepreke da mi se javiš? Sada. Kaži nešto. Kaži zašto me ostavi, ženo. To neće da mi rodi dete, ženo. Da ti fali. Sad će da rodiš nekom Mariku, kad je on Mariko i ja Kale. Imam i ja dušu. Možda već od Marinka. Marinko. A udala si za Marinka, išla si u manastir. I ja bi te vodio u manastir. Da zajedno ostanem u manastir, čovek. Bi ti volio u manastir ide, ženo? Manastir. Ja sam pastir, idem u manastir. Evo žene moje ulaze, izlaze i gotovo. Ulazi žene. Žene su mi nekako čudne, ali dobro, to je tako priroda. Žene su mi prirodne, jer su neprirodne. Evo žena se okrenula tamo, jer tamo ima livada i gleda u livadu. A neću u mene čoveka koji je bolji od livade. A livada je, to ti je samo ravnica, a ja sam čovjek, imam u srcu mnogo toga. Evo, žene su tu i u javnim snu. A više kao su ove druge krute, kada su jele ljubičice ljute. Evo, ova žena se javlja meni na Instagram. Javi se ženo ovako bez Instagrama. Evo žena isto sa severom kosom, sad će da uđe ovde. Nije ti lako, ženo, mora da izađeš pa da uđeš. Evo, ženo, nije ti lako, znam, mora se držiš za rukodržač, nije ti lako. Drži se sad da ne padneš. I ti, ženo, padne. Slušaj tu muziku na onaj neki radio, neki tamo. Neću da ga reklamiram, nek se sam reklamira. E tako, ženo, što ja da reklamiram ove demone, kad oni sami se reklamiraju, imaju oni Instagram. Šta mislite o Instagramu? Instagram. Što se vi javljate na Instagram, a nećete meni sada? Instagram, šaljete slike kako ste bili na plaži. A što ne šalješ sliku kako si bila u autobusu? Šta? Šta ima veze? Kažeš, ovdje šalješ sliku ili video, kažeš, evo ovi ljudi ćute, a ja hoću pričati s njima. Vidiš? A ovo ima kosu, brate. Wow, koliko šampona treba da se kupi da bi to potrošilo se. A ova gleda u livadu, ženo. Tako, samo gledaj ti u krave i u koze. Nemoj u mene, ja sam ružan čovjek. Ružan čovjek sam ja. Evo žena zeva, kad je ustala u tri noću, žena. Nije lako. Nije lako. Pošalji sliku na Instagram, ženo. Kaži, Kale, gospoda vremena, jedini priča, a ovi svi ćute. To je sramota.